spy ovde sedim ja, ne znam da ubijem pajra. I treba mi pomoć, šta da radim sada, o evo ga inženjer. Ja ću ti pomoći ubit pajra, samo trebaš trenirati sa mnom. Idemo trenirat, pa ga isprebijat, da li si spreman? Ja inženjer, treniramo. Pajra, veoma je lako. Sada ja stojim iznad pajra, spreman sam za osvetu na njega. Skočit ću na njega, ubiti ga s leđa, oh yeah. La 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 la, mrtav si, mrtav si, pajro, oh.